Dan svima, poštovana potpredsednice vlade, direktore Drobnjak, izvođači, podizvođači, mediji, predstavnici nadzora. Poznati Nobelovac sa ovih prostora je rekao da od svega što čovek u svom životnom nagonu podiže i gradi, ništa nije vrednije i važnije od mostova, jer oni nastaju baš tu gde se ukršta najveći broj ljudskih potreba. Zaobilaznica oko Beograda jeste jedna ogromna potrebna ne samo ovom gradu, ne samo svim njenim stanovnicima, nego i svima onima koji tranzitiraju kroz Srbiju i kroz Beograd, jer se ona nalazi na panevropskom koridoru 10, koji je izuzetno važna spona između istoka i zapada. Meni je drago da je naša institucija, odnosno onu koju predstavljam, mogla da učestvuje u ovako jednom velikom projektu u smislu da je izgrađen po najmodernijoj tehnologiji. Nama je drago da smo mogli da ga podržimo. Vrednost zaobilaznice, kada se ona završi, će biti ogromna. Znači, ne samo za privredu Republike Srbije, ne samo za sve one koji tranzitiraju, već i za građane Beograda i sve oni koji žive u okolini Beograda, jer će se pre svega smanjiti gužve, povećati efikasnost protoka saobraćaja, razmena robe i ljudi, ali će se i smanjiti zagađenje vazduha u samom centru Beograda. A to svi oni, njegovi stanovnici, znaju koliko je to važno. Ovim se naše investiranje od 100 miliona evra u zaobilaznicu oko Beograda, koje je započeto, ako mogu tako da kažem, decenijama unazad završava. I kao što sam rekla, želim da se zahvalim pre svega potpredsednici vlade, Putevima Srbije, svima koji su učestvovali u ovom projektu, što su nama prepoznali pouzdanog partnera za ovako važne infrastrukturne projekte. Mi smo do sada u Srbiji uložili preko 1.800 miliona evra u transportnu infrastrukturu, ne samo drumsku, železničku, vazdušnu, rečnu, jer time se pokazalo koliko su ovi projekti važni i koliko su važni za spajanje Srbije ne samo sa regionom, nego i sa celom Evropom, a pre svega koliko su važni za poboljšanje kvaliteta života građana svih onih koji ovde žive. Hvala vam puno još jednom na saradnji i čestitam vam. Zahvaljujem.